Predstavu je napisao Milivoje Mlađenović, autor teksta, a režiju je potpisala Sanja Milenković, asistentkinja režije Milena Živković, a glumački taj duo eto čini moja koleginica Aleksandra Jovanović, koja je rodom iz Topole, i ja, eto, moja malenkost, Stefan Marković. Ništa, predstava Mila 21. veka govori o jednom tekstu, o jednom glumačkom pozivu, kako funkcioniše, kako glumci, na šta su sve spremni za casting, za audiciju i kroz šta sve oni prolaze, pogotovo u ovo doba danas kada je u pitanju AI, veštačka inteligencija, gde smo prezatrpani influencerima, klipovima, tiktokerima, ne znam ja čime sve današnja omladina se susreće, i da li uopšte eto, može neko da se izbori sa tim, da kažem, eto, prolaznim stvarima koje nas samo ono obasipaju, da ne možemo glavu da dignemo i da se previše bavimo nekim drugim stvarima, a ne onim pravim umetničkim stvarima gde bi trebalo da se čovek bavi i gde ono da se usmerava ka tim nekim, eto, uzvišenim stvarima. Na, reci nam, kada će biti repriza? Pa reprizu očekujemo negde u septembru, početkom septembra, zato što evo sad već utorak imamo drugu premijeru predstave, Užasi pasivnog pušenja po tekstu Nebojše Romčevića. To će biti baš onako komedija, pošto eto, neki su nas više puta pitali kad ćete komediju, nekada je ono kao samo komedija, da nema ono drame, da nema tragedije. I mi kao, pa ajde, i evo ga sad konačan trenutak da bude baš jedna dobra komedija.